Poslanik sa osrme je zabranio ubijanje munafika, čija on imena znao pojedinačno, drugi nisu znali, osim onome kome on kaže. Šta je rekao? Da ne bi ljudi govorili kako Muhammed ubija šta? Ashabe. Pa je preventivno to zabranio. Od dokaza u vezi s ovim jeste i to što je poslanik sa rekao Ajši, kaže da tvoj narod nije oskoro primio islam, kaže ja bih Kjabu srušio i izgradio bi na temeljima Ibrahima alejhiselam. I napravio bi joj dvoje vrata. Pa je to preventivno šta? Ostavio. Jer to bi bio fitnes za ljude. Pogledajte šta Muhammed radi, kako. Poslan, čuj to, poslan od Boga, iskrnavi čast Kjabe. I eto problema. Pa je preventivno to šta? Poslije. Ovo, braćo, sve ukazuje, jer je jako bitno činjenica, to je da nije bitno samo da ti kažeš nešto i da uradiš. Ne, ne, ja, bitno je da ja kažem, da ja to njemu istresem na gomilu. I nakon toga mene, ja sam čist. Nisi ti čist. Nisi čist, nego čovjek gleda kada kaže posljedice toga što je rekao. Šta će to izazvati? Hoće li tome biti korist za vjeru ili će biti šteta? Pa čovjek, znači, mora voditi računa o onome što će kazati.